Jeste ljudi, dobrodošli u ovaj novi video kod Dolar Gospode na kanalu. Tačnije, zovemo se Fortnite Balkan Live, ali Dolar Gospoda je Dolar Gospoda. Dobro jutro, ooo, gle lobija, brate, lol, a vi čutite, a? Slušamo tebe kako tipkaš poza. A, pa nešto, sa Skigrom pričam za 5M večera, sigramo, šta vi radite? Pa evo, ništa sad dostovalo ti. Pa ono, brate, nisam spavao, radim kao crnac, ono već kasnije s poslom, ali ušao snimao da je video jedan. Eto, vi kad ste tu da vam kažem odmah, ono, ako me budete tražili na streamovima za Fort, streamat ću na onaj kanal da streamam Fort, a ovaj GTA ću streamati na prvom kanalu, tako da možda neću biti toliko aktivan na ovom kanalu. Je li igra neko od vas 5M? Ti ne. Ti nemaš, možda ti kupimo, ako budeš tela. Okej, drago mi je da vas vidim, ono, baš ste mi iznenadili. Ništa, ja moram da vidim shop, ono, ako hoćete vi ostanite, ono, brate, nemam pojma. Ja ću ono brzinu završiti, e, brate moj. Kad dobijemo najbolju pasku smo jučer? A, brate, ti si bio ozbiljan, kad si me pitao, a, za Battle Pass. Da. Ozbiljno. Ja sam bio ovo kupio sa tvojim kodom. Hvala ti na suportu, ali kad kupaš s mojim kodom dobiješ gift, a Battle Pass možda bude giveaway pa moćeš da osvojiš, brate. Pa može i gift, ne treba Battle Pass. A, izbacit ću video kako se dobija gift, kad me suportaš nešto novo ću smisliti i onda ćeš moći da dobiješ gift. Za vikend ćemo dropati giftove, tako da ono, trebali smo jučer, ovaj smogovac, brate, nešto nima vremena, tako da, jebi ga. A ba, jel ona sa tvog storija real, like, je svakad kupio na 25.000 vibaca, šta? Da, brate, na drugi akaunt. Sad čekam da kupim na moj akaunt, ali od smogovca, bukvalno ću ući na moj akaunt i ubacit će tu vibakse, razumeš? Mnogo im bolje tako nego da... Ja si novo potrošio para. A para, ono se troše pa se zarada, jebem ih. Pa eto, ono. E, jel igramo danas kreativ? Koliko god da radiš i zarađeš, opet nemaš. Tako da... Okej, ja sam bukvalno pogledao shop, brate, ono, ovo dole sve ono što je bilo. Lajkujte ljudi ovaj video. Lajkujte ovaj video i dođite na 5M roleplay večeras, a za vikend memberi dobije, svaki member dobije gift i to je to ono, vidimo se i uživite ostatko dana, braćo. Dena, ja te pozdravljam, Bobi, Spurga, joj batica, Rogić. Uživajte ono, ja moram ići ljudi, ljubim vas. Vidimo se večeras ako se vidimo. Hajde, papa! Okej, ljudi, to je bio item shop, vidjeli ste braću u lobiju. Znači, kao što sam rekao, za vikend ide, svakom memberu ide jedan gift, to zapamtite, znači, memberu, za vikend memberu ide gift, bit će giveaway-a, dođite na 5M, bukvalno ono, nemam vremena da vam sad ispričam sve, ali to je to. Vidimo se ljudi, uživajte ostatku dana i vidimo se uskoro. Hi guys, we are three friends and we are very strong. Like this video, Sabrakar, subscribe to get V-Bucks. So you can use my support creator code in the item shop so we can get even more money and do more giveaways.